Dobar dan. U ovom ću vam videu pokazati kako instalirati Python na vaš Android uređaj. Znači, prvo uđemo u trgovinu, pa ćemo upisati Python. Evo, ja već imam u povijesti. Ova prva aplikacija meni je sasvim u redu. To je ta aplikacija, jel da? Instaliraj, prihvatimo. Znači, ta aplikacija nije razvijena od samog Pythona, od samih kreatora Pythona, koliko ja znam, ali nisam siguran. Već je neko drugi valjda izradio, ali aplikacija je stvarno vrh i za testiranje, za vježbanje ona posluži svrsi i preporučujem ja ako koristite mobilne uređaje više od računala, možete instalirati na vaš tablet, mobitel, čisto za isprobavanje kodova na početku i tako. Evo, instalira se. Evo ga. Sad ćemo je vidjeti na pozadini. Tako. Možemo je otvoriti i idemo, znači prvo morate swipati, znači pomaknuti na desnu stranu sve ili samo kliknuti ovu strelicu dolje kako bi došlo do ovog izbornika. Tu uđemo u konzolu, konsole i evo možemo pisati linije koda. To je idle, onaj koji bi bio na kompjuteru. To je za testiranje koda, jel da je dio. Evo ga, ispisao je Python, radi. Hvala na pažnji i ugodan dan.